O porodičnom nasilju i nasilju nad ženama sve češće govorimo, nažalost, sa velikim razlogom. Koliko je zastupljen u našoj zemlji i koje je rešenje ovog problema u današnjoj temi dana? Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče, bolje vas našli. Za početak da prokomentarišemo događaj iz ulice Jurija Gagarina gde je muškarac pucao pre svega u ženu, onda sebi u glavu. Šta mislite, za šta će se teretiti na kraju? Da li za porodično nasilje ili za pokušaj ubistva ili za jedno i drugo? Pa sad ja se toliko ne bavim zakonima, ali sigurno verujem da će se teretiti svakako za pokušaj ubistva u okviru porodičnog zakona, u okviru nasilja u porodici. Verujem da će biti po više osnova tu elemenata da se gospodin koji je to uradio, ako mogu tako da ga nazovem, tereti. Da li muškarci sve više vrše nasilje javno? Pa sad ne znam šta da kažem, možda je sad samo veća koncentracija i više je narod generalno okrenut tome da obraća pažnju. Tako da sad ne mogu da kažem da li mi više obraćamo pažnju ili se to više dešava javno. Ja mislim da mi više obraćamo pažnju, da više pričamo o tome. Sigurno se to dešavalo i u prošlosti, ali nije imao toliki bum u medijima kao što je to sada slučaj, što je naravno dobro u smislu da o tome pričamo i skrenemo pažnju na probleme kako bi uopšte predupredili u budućnosti takve stvari. Nekada je važilo da se nasilje obično dešava u manjim sredinama među neobrazovanim stanovništvom, a evo ovaj konkretno slučaj, gospodin je direktor jedne PR agencije, ona je direktorka vrtića, šta nam to govori? To nam govori zapravo da nema pravila. I žene sa sela, i žene iz grada, i žene obrazovane, i žene koje uopšte nisu obrazovane mogu biti žrtve nasilja. Jednostavno ne postoji ni jedna granica, ni starosna, ni kada je pol u pitanju, ne postoji. Žrtva nasilja može biti svako i to je nažalost činjenica. Žene moraju da jačaju sebe i da jednostavno se izbore za svoja prava i uopšte društvo da se izbori za to da one ne postanu žrtve nasilja. Kada govorimo o nasilju, nažalost, prekjuče se desilo nasilje i u Požarevcu, gde je gospodin izbo pre svega svoju ženu nožem, onda seo u auto i izazvao saobraćajnu nesreću gde je na licu mesta ostao mrtav. Žena je pre same nesreće prijavila gospodina, oni su nažalost čekali, policija je čekala, na kraju je predala slučaj socijalnom radu koji je ocenjivao da li postoji nasilje? Koliko oni zapravo mogu ocenjiti da li uopšte postoji nasilje kada dođu na lice mesta, odnosno u taj stan ili u tu kuću? Mislim, ružno je negde pričati sa mog aspekta, ali očigledno je da su zakazale institucije i ja ne volim da osudim nikoga dok ne znam šta se zaista desilo i ko je tu negde zakazao, ali je činjenica da su tu zakazale institucije, jer je očigledno žena alarmirala ljude, znači policiju, trebali su nekako aktivnije i brže da se uključe u to da bi to predupredili. Međutim, šta mene konkretno brine kada pominjate taj slučaj, to je da je mogao da strada neko i ko uopšte nije iz te priče. Znači, taj čovjek je prešao u suprotnu traku, ako sam razumela, i išao je u susret kamionu. To je mogao biti automobil, recimo, u kom su žena i dete. Znači, žrtva je moglo biti mnogo više, što je veoma zabrinjavajuće. Tako da mislim da je zaista kao društvo treba svi više da se uključimo u to, a očigledno je da ljudi nemaju osjećaj i da kad ih uhvati taj neki trenutak ne biraju koga će povrediti, znači ne samo svoju porodicu već i druge ljude. A kad su spremni da povrede svoju porodicu, šta neko drugi može da očekuje? Kažu, policajac je suspendovan, trebao je da izrekne meru 30 dana zabrane prilaska. Da li bi to promenilo situaciju? Da li to znači da nakon 30 dana on ne bi izvršio nasilje nad svojom suprugom? Pa mene, ako iskreno pitate, ja mislim da se ništa drastično ne bi promenilo, ali što ne znači da ne treba pokušati. Znači, zakon i država se trudi kroz svoje načine i svoje sisteme da spreči neke situacije. Da li je to dobro ili ne, to zavisi od mnogo faktora. Moje lično mišljenje je da se takve stvari ne mogu promeniti jednom zabranom prilaska od recimo 30 dana. Imali smo slučaj i u Rakovici, kada je, i ne samo u Rakovici, na Novom Beogradu, kada su žene stradale, čak i dete ispred centra za socijalni rad. Tako da to nema nikakvog pravila, nažalost. Vi često organizujete skupove i tribine, pa koliko su zapravo ljudi spremni da se bore protiv ovog problema? Meni se čini na našu veliku radost da su sve više spremni. E sad, pitanje je koliko ljudi dođe na tribinu, to nešto čuje, koliko
toga ponese i primeni u nekom svom okruženju. Nije poenta samo čuti ili samo ispričati, nego se zaista svi moramo ozbiljno uključiti, edukovati svoju decu sutra, ćerke, sinove i tako dalje, kako bi stvarali jedno zdravije društvo. Kojim sve tribinama ste se bavili tokom 2017. godine kada govorimo o nasilju porodičnom i o nasilju nad ženama? Ja se zaista trudim da se odazovem svim tribinama i gde god me pozovu. Ono što je meni, da kažem, ostalo upečatljivo, nedavno su bili dani aktivizma protiv borbe nasilja nad ženama u celom svetu, tako su obeleženi i u našoj zemlji. Jedna tribina koja je meni posebno bila značajna, a to je tribina koja je organizovala Sigurna kuća iz Niša i divna direktorka Sonja Šćekić. Na njihov poziv u Skupštini grada bila sam na tribini gde je pušten moj dokumentarni film Svaka kuća, Sigurna kuća, i moram da kažem da je to jedna, recimo, od sigurnih kuća meni zaista za primer koje se trudi da žrtvama nasilja bude na raspolaganju tokom 24 sata na različite načine. Koliko tamo žena ima? Da li ste imali prilike da razgovarate sa njima? Da li one uglavnom dolaze sa decom? Da li se dešava da dolaze nasilnici u sigurnu kuću? Šta im obično kažu? Pa to je generalno praksa da, mislim, dešava se u svim sigurnim kućama, znamo i za slučajeve čak iz medija, iz novina, da su nasilnici čak nažalost i upadali u sigurne kuće. Srećom sada, koliko se sećam, do sada je bio samo jedan ozbiljni incident koji je srećom dobro završen, pozitivno, ali svakako da takve mogućnosti uvek postoje. Broj žena nikada se naravno ne zna, ali ono što je strašno je što ta sigurna kuća nikada nije prazna. Ne mislim konkretno na tu, nego inače u našoj zemlji sigurne kuće su pune, što negde je i pozitivno i negativno. Negativno je u smislu da nam govori o tome da je puno žena trpi nasilje, a opet sa druge strane je pozitivno jer su to neke žene koje se ohrabre i odluče da izađu iz tog začaranog kruga. Zbog čega trpe nasilje? Šta obično kažu? Pa ima tu više faktora koje žene izgovaraju. Sad, nekima su to izgovori, neke zaista proživljavaju to na taj način i jednostavno nisu spremne da se suoče. Prvo, vi imate onaj tip žena koja ne doživljava nasilje kao nasilje. Ona će reći, recimo, da šamar nije nasilje. Postoji takvi slučajevi. Onda tu su i drugi problemi, kao što neke žene trpe zbog dece, iako ne bi trebalo baš zbog dece, ima i ekonomskog momenta. Tu zaista ima puno faktora. A da li ste imali prilike da pričate sa tom decom? Šta oni kažu? Da li su oni svesni tog nasilja? Da li njima to smeta? Kako da ne? Znam konkretno neke žene koje su, čak su govorile u filmu mom kojim sam radila, žene koje su žrtve nasilja i čije su deca to gledala, pa oni to jako teško podnose emotivno. Nedavno je bilo u novinama baš slučaj gdje je devojčica skočila da odbrani mamu. Znači, otac je nasrnuo sekirom, mislim da je slučaj bio konkretno u Kumodražu, ona je skočila kako bi zaštitila svoju majku. Mislim, to sve dovoljno govori. Ali imamo i onaj slučaj koji sam konkretno čula od jednog sjajnog profesora sa medicinskog fakulteta, u pitanju je profesor Slobodan Savić, koji mi je pričao o detetu koje imitira model oca. Znači, sve što otac govori majci, a to su najpogrdnije reči, i sin koji ima 3-4 recimo godine isto tako se ponaša, i nažalost majka se povinuje, ona nema taj model da se odbrani, ona prosto živi tim stilom života i tako raste to dete koje će sutra nažalost verovatno se ponašati i preuzeti model svog oca. Koji je to moment kada se ove žene ipak odluče da stanu na put nasilju? Mislim da je to moment kada ti očevi, a uglavnom su očevi u pitanju, krenu na decu. One su spremne da trpe šta god da njihovi partneri urade do onog momenta dok ne shvate da je život njihove dece ugrožen ili da njihova deca jako pate. To je ključan moment kada one odlučuju bez obzira na sve i uz puno straha, jer je to veliki strah u pitanju i nesigurnost, da se izoluju iz te porodice i da pokušaju u stvari da spase ne sebe, već svoju decu. Pomenuli ste oblike nasilja, pa koji sve oblici nasilja postoje? Postoji više oblika nasilja, to su ekonomsko, seksualno, fizičko, psihičko nasilje. Ono o čemu svi pričamo uglavnom, to je fizičko nasilje iz prostog razloga, zato što je ta modrica vidljiva golim okom, a ono što u stvari negde najviše zanemarujemo, to je psihičko nasilje. Psihičko nasilje koje u stvari mnogi i ne doživljavaju kao nasilje, a zapravo jeste i tekako. U smislu da vas partner kini, ucenjuje, malovažava, na neki način manipuliše preko dece i slično, to je isto jedan, čak može da bude po meni nekad gori i obično je dugotrajniji i mukotrpniji proces i vid nasilja u odnosu recimo na fizičko koje je recimo u trenutku.
Šta mislite, u koliko porodica se dešava nasilje, a da mi svi za to uopšte ne znamo i da se uopšte ne zna, da svi misle da je to idilična porodica, a da se u stvari unutar te porodice dešava veliko nasilje? Pa verujem da u velikom broju porodica postoji, samo što se o tome ćuti, zato što je to na neki način sramota i o tome se ne govori, a pogotovo ako uzmemo u obzir da nasilje nije samo fizičko, već i drugi oblici koje, kažem, navodim da ljudi često ne prepoznaju kao nasilje. Ko su obično žrtve nasilja? Nema pravila. Zaista nema pravila. Možemo da kažem jedino da su žrtve nasilja najčešće žene u 90% slučajeva u odnosu na muškarce. Znači, to je jedino pravilo, ali sve ostalo ne. Znači, kao što smo već pomenuli, i obrazovane i neobrazovane žene, i žene iz grada i žene sa sela, i žene koje su rasle recimo u inostranstvu pa se vratile ovde. Ja znam konkretno za jedan slučaj koji me baš ispričala jedna čitateljka i mogu da pomenem naravno bez inicijala, a to je da je recimo doktor tukao svoju suprugu, a onda je on ušivao. Tako da mislim jednostavno to je dokaz, nažalost, da pravila nema. Koji je motiv svih tih nasilnika? Pa postoji više motiva. Negde ono što se pokazalo, koliko sam ja uspela da shvatim kroz neka svoje istraživanja, da su to uglavnom ljudi koji su i sami trpili nasilje. Nažalost, mislim da je pomoć zapravo potrebna pre svega njima. Mislim, naravno, žrtvi treba pomoći svakako, ali i negde nasilnike izolujemo. Ne, ja mislim da se na njima treba raditi, jer su oni negde gledali nasilje od malena i to prihvatili kao model svoj. Kako ste dobili želju da se bavite ovom temom? Pa ne znam, nekako prva tema je bila vezana za trgovinu ljudima i ovo je bio nekako kao prosto nastavak te neke priče, iako nemaju mnogo sličnosti, zapravo imaju u nekom emotivnom smislu i oba slučaje se radi o ženama, tako da eto, bila sam okružena raznoraznim pričama i jednostavno inspiracija je sama od sebe potekla iz okruženja prosto. Beleg na duši, vaša knjiga koja je već definitivno popularna, koliko je prodavana? I da li vam se javljaju možda da prokomentarišu vašu knjigu, da nešto kažu, da vas nešto pitaju? Jeste, imam sreću tu da se meni čitaoci zaista pretežno čitateljke, ali moram da kažem i čitaoci da njih ne zanemarim, javljaju i često komentarišu i baš im se dopada to što se u mojoj knjizi priča o nekoj drugoj vrsti nasilja i često se prepoznaju. Ono što je interesantno da kad izdam knjigu, kao što je bio slučaj i sa prvom, tako i sa drugom, da tek onda u stvari nakon izlaska knjige ja uvidim koliki je to problem, jer ljudi krenu masovno da se javljaju. I tek onda čujem razne priče. Zapravo tek tad bi trebalo pisati neku knjigu, ali nažalost te informacije uvijek dođu posle i ljudi osjećaju potrebu da podele svoj problem, a nisu svi spremni da odu u instituciju i to javno kažu, pa im je onda negdje lakše da porazgovaraju sa mnom koje već mogu da ih razumem jer sam obrađivala tu temu. Da li zbog toga možda želite da napišete drugu knjigu na ovu temu? Pa za sada ne. Mislim da je dovoljna jedna knjiga, jedna tema. Neću da kažem nikad, možda u budućnosti. Često me pitaju recimo i za nastavak ili za film po ovoj knjizi. Možda toga bude u budućnosti, a za sad pripremam treću knjigu koja će se baviti jednom novom temom. Za kraj, koja je poruka svim ženama koje trpe nasilje? Pa poruka svim ženama bi bila prosta i jednostavna, da ne trpe nasilje. Nema tu neke velike filozofije, jednostavno svaka žena mora da se ojača, društvo mora da se uključi u to, život je jedan. I nemojte provoditi taj život tako što će vas neko maltretirati, već uzmite stvar u svoje ruke i izborite se za sebe. Hvala vam na gostovanju. Došli smo i do samog kraja današnje emisije. Možete nam pisati na tema.dana@rastv.rs. Želimo vam prijatno veče i ostanite uz program Rast televizije.